Kalpatarubhascha kripasnubheva patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Hare Krishna. Znači, ovo poglavlje nosi naziv Krišnino obilje i ljubkost. Kad sam video tamo na oglasnoj tabli pre nekoliko dana da bi trebao dati danas lekciju, on obično često bilo ono da sam nešto izaberem, međutim sad se ide nekim redom. I ja sam interesantno izabrao baš sledeće poglavlje koje nosi naziv da i dalje Krišna Čitanja podučava Sanatana Gosvamija, koji se zove proces predanog služenja. Znači ovde mi imamo, kao što znamo, postoji u našem procesu predanog služenja sambanda, abideja i prajođana. Znači ovo je prajođana, sad što smo čuli. Ovo je onaj cilj dokle trebamo stići. A taj cilj se zove šta? Da dođemo do Krišne, znači da budemo večno povezani u društvu Krišne, putem preme, ljubavi. Znači da dođemo do Krišne. Da bi došli do Krišne, nije to tek tako lako. Znači, postoji jedan put koji se zove put predanog služenja i to će u sledećem poglavlju Šri Čaitanja Mahaprabhu detaljno objasniti Sanatana Gosvami. Proces predanog služenja. Znači, ovo sada kada čitamo, ovo poglavlje, ja sam pročitao, znači, kaže se Čaitanja Čaritamrita je postdiplomski studij duhovnosti. Postdiplomski studij. Međutim, mi da bi došli do postdiplomskog studija, šta moramo pre toga proći? Moramo proći neke druge studije, malo niže studije, ne? Postepeno, po stepenicama. Znači, prvo kaže se Bhagavad Gitu moramo jako dobro poznavati i slediti. Znači, prvo poznavati, sambanda, znači imati znanje o duši, o telu, o Krišni, o ovom svetu, o delatnostima, o dužnostima koje trebamo raditi. To je znanje sambanda, a bideja posle znači primjena, praksa, da bi došli do prajođane, do cilja, da budemo večno u Krišninom prebivalištu, ovde smo čuli, Goloka, Dami, Vrindavanu, večno videli Krišnu, družili se sa Krišnom, pričali sa Krišnom, častili prasadam sa Krišnom i tako dalje. Međutim, da bi došli dotle, treba da sledimo neki proces. Ne može se skočiti odmah doći do Krišne. Krišna je još jako daleko od nas. Jako daleko. To moramo jako shvatiti. Znači, ne smemo upasti tu zamku sa hadžija mentaliteta i olako ući u te zabave Gopija, Krišne, Šrimati Radharani, Krišne i tako dalje. Zato ako pažljivo slušamo Šrila Prabhupada, znači Šrila Prabhupada nam je ačarija, naš glavni šikša guru, koga pažljivo proučavamo, slušamo, čitamo njegove knjige, ako slušamo njegove lekcije, njegove jutarnje šetnje, čitamo njegova pisma, znači moramo Šrila Prabhupada detaljno proučavati, slušamo od Bhakta o životu Šrila Prabhupada, o njegovim aktivnostima, o njegovim anegdotama. Sve to moramo detaljno proučavati. Doćemo do zaključka da Šrila Prabhupada takođe Bhaktama nije mnogo pričao, vrlo malo, na kašičicu, što se kaže, o tim zabavama između Krišne i Gopija, Šrimati Radharani. Vrlo malo, na kašičicu. Glavno propovedanje Šrila Prabhupada, na kraju krajeva Šrila Prabhupada je na kraju pred odlazak sa ovog sveta pitao svoje najeminentnije učenike, glavne učence koji su bili oko njega, pitao ih je kaj je tisto, kaj sam vam najbolj važno, kar sam vam govoril vseh teh 12 let, 11 let. Konstantno. I onda neki učenec bi rekao znanje o Krišni, Šrila Prabhupada je kimnuo glavom, ne. Neki učenec bi rekao predanost, služenje, ljubav prema Krišni, Šrila Prabhupada je rekao ne.
Onda je Šrila Prabhupada prekinuo Bhakte su tako dali razne odgovore, onako uzvišene odgovore, visoke odgovore. Šrila Prabhupada ih je prizemio. Pazite, to su glavni učenci. Znači, to nisu bili neki XY i tamo kod Šrila Prabhupada. To su bili njegovi glavni učenci oko njega. Zadnje uputstvo koje im je davao Šrila Prabhupada u Londonu. To je zadnja poseta Šrila Prabhupada pred njegov odlazak s ovog sveta. Evo sada sledeće nedelje, sledno nedeljo, bomo imali dan odlaska Šrila Prabhupada. Tako da je dobro da uđemo u tu meditaciju. Bhaktama jako preporučujem da čitaju dnevnik Tamal Krišna Gosvamija, to je knjiga, ima na hrvaškom jeziku, ima i na engleskom. Znači, to su ti zadnji meseci Šrila Prabhupada, da čujemo te njegove zadnje uputstva, na što je bio jako skoncentrisan. I taj njegov zadnji odlazak u Londonu, kad je Šrila Prabhupada već bio jako slab telesno, on je rekao, ne, šta je ono najvažnije, kaj je najbolj pomembno, kada sam vam govorio sveh teh letih. To je to da ste večni, da ste ova duša, ne telo. To je ono najvažnije što treba da se skoncentrišemo i mi isto također, naravno, to je, mi smo Prabhupada nuge, mi sledimo Šrila Prabhupada. Znači ono, Šrila Prabhupada nam je sve i svja, što se kaže. Za narednih 10.000 godina će tako biti. I buduće generacije, ukoliko se ne budu uhvatili za Šrila Prabhupada, neće moći da razumeju šta to znači, ni predano služenje, kako da se dođe do Krišne, ne, to će biti pogrešni putevi, stramputice. Jako je važno u svesnosti Krišne, na ovom duhovnom življenju, da idemo pravim putem. Čuli smo ovde sad Krišna, opis Krišne. Znači, to je lepo da čitamo, da znamo, da meditiramo na Krišnu i tako dalje, da meditiramo na prejođanu, na cilj. Međutim, trebamo jako znati praktično kako da dođemo do tog cilja. Kojim putem da idemo. Kaže neki ljudi, svi putevi vode do nekog cilja. Ne vode. Ne vode svi putevi do ovog cilja. Mangala i ja, kad smo krenuli iz Beograda za Ljubljanu, tačno se zna kako trebamo doći do Ljubljane. Znači, ne možemo otići ne znam gde. Da, postoji neki zaobilazni putevi. Postoji zaobilazni putevi. Međutim, onaj direktan put je samo jedan. To je ovaj autoput Bratstva jedinstva što je nekad napravljen preko Beograd, Zagreb, Ljubljana. I ideš tim autoputem i za 7 sati stigneš do Ljubljane. A sad zamislite kad bi išli preko Skoplja, Makedonije, pa koliko bi putovali? Danima. Tako isto i do Krišne postoji taj jedan put, to je put predano služenja kako da se najbrže dođe do Krišne. Najbrže. Direktan put, autoput. To je taj proces predanog služenja. I kako trebamo ići tim putem? Tako kako su nas naučili duhovni učitelji, ačarije. Kako što je Krura Prabhu pričao, ići stopama Mahađana, ačarija. Za nas je glavni ačarija Šrila Prabhupada. I milošću njegovih učenika toliko imamo od Šrila Prabhupada, sad materijala, znači ima ne samo knjige koje su nam osnova, tu su lekcije Šrila Prabhupada koje uvek naglašavam Bhaktama svaki dan da slušaju, svaki dan. Makar 15 minuta, ako nema se vremena od službi, makar 15 minuta čuti glas Šrila Prabhupada, koji je poput lava, tako moćan i ta duhovna snaga ulazi u nas onda. Slušati, čitati Šrila Prabhupadove pisma, slušati njegove jutarnje šetnje, da bi nekad malo više pričao nešto što možda ne bi čak rekao ni na lekcijama. I to trebamo čuti. To je raspoloženje Šrila Prabhupada, to su upute koje je davao za pokret, za bakte. I to je taj put koji trebamo brižljivo, pažljivo da ga sledimo, da idemo tim putem, da bi stigli do Krišne, da bi videli Krišnu sa flautom ispred nas. Krišna se neće tek tako pojaviti. Znači, Krišna nije tak po ceni, nije tak jeftin. Puno truda. Kao majka Jašoda nije mogla da uhvati Krišnu, znači, kaže se, uvek je falilo 2 prsta u onom kanapu. 2 prsta. Kad je konopcima tela da veže Krišnu. Šta predstavljaju ta 2 prsta? Baktanaic.
Trud i milost, napor, napor, težak trud, napor. Jednom je Šrila Prabhupada rekao, najviše ćete me zadovoljiti ako se budete mučili jako, napor ulagali za Krišnu, borili se jako svaki dan. Tako ćete me najviše zadovoljiti. Tako. Borba, napor. I onda dođe Krišina milost. Krišina milost neće tek tako doći. Moramo se truditi jako, truditi. I trudimo se tako što idemo pravilno ovim putem koji nam je Šrila Prabhupada dao. Nije dovoljno samo imati dikša gurua, znači jako je važno, šikša je zapravo još važnija. Šikša, znači glavni šikša nam je Šrila Prabhupada i onda također, što smo čuli na prošlim lekcijama, imati također vodstvo. Mlađi bakte treba da imaju vodstvo starijih bakta. Znači, ova svesnost Krišne je velika znanost, nauka, nije to tek tako, samo pevamo, plešemo, smeškamo se i tako dalje. To je velika nauka, ogromna znanost. Jako ozbiljno sve, jako ozbiljno. Puno ima aspekata nekih, puno aspekata. Puno aspekata kod tih kockica koje moramo složiti u jedan mozaik. Puno. Da bi pravilno išli ovim putem, jer velika je stvar biti na pravom putu. Kad smo na pravom putu, onda doći ćemo do cilja. To nam garantuju ačarije. Šrila Prabhupada nam to garantuje. Ako idemo pravim putem, Šrila Prabhupada je rekao, nemojte izmišljati svoj neki put. Sve sam vam dao. Sledite pažljivo to. Sledite pažljivo to. Znači, kako se kaže pažljivo u slovenščini? Pazljivo. Sledite to pot i prišli boste do cilja. Prišli boste. Znači, Šrila Prabhupada će doći po nas. Vidimo primjere bakta u Iskonu, učenika Šrila Prabhupada, kako su imali viziju, kako im se Šrila Prabhupada pojavio, kako je došao po njih. Bhakti Svarup Damodar Maharaj, veliki učenik Šrila Prabhupada, Dr. Singh iz onih jutarnjih šetnji, življenja iz vira i življenja, Šiši Panča Tatva ki džaj, Šiši Gornitaj ki džaj. Čuli smo da je Šrila Prabhupada došao po njega još pre nego što je napustio telo, kad je bio, hajde kažemo, nekoj samrti, pred kraj. Nedelju dana pre toga, teden dana pre toga je Šrila Prabhupada došao po njega i vodio ga na jednu ekskurziju po univerzumu, pošto je Svarup Damodar Maharaj, Bhakti Svarup Damodar Maharaj ceo život posvetio naučnom tom proučavanju, znanosti za vesti Krišne, pisao je knjige, jako je moćno propovedao, i onda ga Šrila Prabhupada, bio je zadovoljan sa njim, vodio ga na ekskurziju po celom univerzumu, putovali su zajedno. To nisu pravljice, to je stvarno se desilo. Realnost, to je realnost. Znači, tako i mi isto, ako budemo sledili iskreno, pažljivo ovaj put koji nam je utabao Šrila Prabhupada. Utabao, kako se kaže utabao? Znate ono utabao, kada vam neko hoda pre vas i on vam samo pokazuje, vi samo sledite te stope, znate one otiske stopala. Kao nekde u gozdu ste u šumi, izgubljeni totalno i onda samo sledite one otiske stopala. U trru nam je, znači Šrila Prabhupada nam je u trru to pot, kroz gozd, šuma, mi se nalazimo u gozdu, šumi, gustoj šumi ove materijalnog sveta, gustoj šumi, u jednoj ludnici totalnoj, znači u jednom ludom svetu, poremećenom svetu, totalno, pogotovo i Kali Jugi, sve je jako poremećeno, sve, upside down, kako se kaže na engleskom, sve je, znači, izokrenuto na opačke, mi smo u jednoj takvoj džungli, da je opasnoj džungli i onda te stope, otisti stopala koji nam je Šrila Prabhupada utabao, mi samo treba to da sledimo i stići ćemo, izvući ćemo se iz te guste gozda, te guste šume. Tako da, jako je važno da sledimo taj proces kako treba pažljivo i zato nam treba pomoć. Ne možemo to sami nikako. Znači, kad dođemo za vest Krišne, znači, pored Šrila Prabhupada, koji nam je osnovna, glavni šiša guru, koga trebamo pažljivo proučavati, tu su nam njegovi učenici, duhovni učitelji, trebamo slušati njihove lekcije. Znači, kaže se vodstvo starijih bakta. Znači,
Da vodstvo nam može da bude i kroz lekcije, takođe, slušamo redovno lekcije. Ako neko nema lokalnog starijeg bakta, ako fale starejši bakte za ono praktično vodstvo, možemo slušati puno lekcije. Imamo sad internet, uključimo YouTube i samo kliknemo ISKCON Lectures i pojavi nam se bezbroj gurua, pravopodobnih učenika, naprednih bakta. Slušamo, konstantno. Moramo znati kako da idemo tim pravim putem, da dođemo do Krišne. Jer Krišna je to ovlastio, taj sistem, da sledimo duhovne učitelje. Dikšu imamo za inicijaciju, ali šikša je najvažnije, to vodstvo. To moramo konstantno imati. Znači, ako nemamo starije baktu, slušamo lekcije onda. Puno lekcija od gurua. Pored Šrila Prabhupada, puno lekcija slušamo, konstantno. Čak i dok radimo nešto, stavimo slušalice i slušamo. Ako imamo lokalne starije bakte, onda praktično, znači, priđemo tom starijem bakti, otvorimo um i pokušamo da čujemo savete i tako dalje. To je jako, jako neophodno. Znači, ta vajšnavska etikecija je jako, jako bitna na ovom putu. Znači, stranputica je vrlo lako da se ode na stranputicu, vrlo lako, znači, jednostavno, ta nezavisnost, mi smo jako uslovljeni tom nezavisnoću, volimo sami sve, sami hoćemo, sve sami. Nezavisan, hoću budem nezavisan, slobodan. Taj nezavisan mentalitet je jako opasan. To je duboko u nama. Zato trebamo da probamo da nadiđemo to, da se otvorimo, priđemo starijem bakti, otvorimo um. Kao što je meni pre neki dan prišao Devananda Prabhu i pitao me kakav ti imaš odnos sa Šrila Prabhupadom, prosim, povej mi. Ja želim razviti odnos s Šrila Prabhupadom. Ja sam se oduševio, gore sam išao po knjige i on me tako prašao spontano. To je jako lepo. I onda sam ja s njim podelio neko svoje skromno iskustvo, on je bio inspiriran, onda sam ja njega prašao kak je tvoj odnos Šrila Prabhupada. On meni povedao, sam ja bio inspiriran. To je to. Znači, mi smo kao jedna družina, znači jednostavno trebamo, ta etikecija je jako bitna. Jako bitna. Znači, vajšnavska etikecija, evo, Bhakti Vikash Maharaj sad piše knjigu o tome. Vajšnavska etikecija, to će biti velika knjiga, kaže, jako važna knjiga. Znači, jako važno da sledimo, to je sistem koji je Krišna dao. Uvijek da se setimo toga, to nije nešto izmišljeno. Krišna je rekao u Bhagavad Giti, tad vidi pranipate na pari prašnenas, sevaja upadekšanti te gjanam, gjaninas tatva dašim. Znači, duhovnom učitelju priđi. Znači, on ne misli se samo na dikša, znači, šikša pre svega, šikša, priđi. Znači, da sam da baktama, priđi baktama, nema misli ja sve znam. Sve znam. Ne. To je konstantno, puno aspekata ima, na ovom putu puno ćemo prepreka imati, puno prepreka, na svakom koraku će biti prepreke. Kako ćemo preći te prepreke ako nismo upućeni šta trebamo da radimo? Kako te razne aspekte da sklopimo? Jako bi preporučio baktama da probaju malo višu sankitan da idu tokom godine isto, znači ne samo kad je maraton, ne? Pogotovo ovi bakte koji sad imaju snage fizičke, što se kaže, 20-30 godina. Što više deljenja knjiga, sankitan, što više. To je jako moćna služba da se upravo sve to realizuje u praksi. Jel možeš zatvoriti vrata tamo, što se čuje lupanje? Maraton je super stvar, to je ono neka jaka energija, sve zajednička, ali van maratona ići, što redovnije, makar enkrat na teden ili jednom u 2 tedna, što redovnije. Znači, nije dovoljno samo, lepo je ići uz Harinam, to je isto jako lepo, ali to je mnogo lakše raditi uz Harinam, deljenje knjiga, ali ići van Harinama, to je teže, ali je neophodno, pogotovo za bakte koji imaju snage više i tako da probaju to da rade, jer kroz sankitan tu će smo se ono što se kaže naučiti mnogih stvarima. To sam ja naučio isto od ovih starijih bakta koji su nam nekad pričali o tome. To nisam izmislio, znači ono.
Harinam je super stvar, ali lako je deliti uz Harinam. Ja se sećam kad smo imali međunarodnu podejatru 94. tamo u Srbiji, najviše sam podelio knjiga tada. To je bilo prosto. Ide padajatra, ti pored padajatra, samo ljudima kažeš, jel vidite, vam se sviđa ovo? Ha, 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 evo vam knjiga. I svako je uzeo, svako. Nikakav napor nisam davao, ništa, to takva energija bila. Međutim, kada idemo sami ovako na ulicu, bez Harinama, tu onda ono, daj beži mi, daj. Ma kakve religijske knjige, stran od mene. Kad nam tako jedan kaže, pa drugi, pa treći, kak je to dobro za ego, kako. Oprostite, ti si me oprašao pred par meseci da moramo biti nadrejeni. Ne, oprostite. Da oni stanu uopšte kako moraš polako, onako, oprostite. Oprostite, samo malo. A onda kad vide knjiga, ne, to bež, to mene ne zanima, to svome sploh ne zanima, religija, to beže, od religije beže. Ma ne, nemojte prositi, znači to takvo predavanje zahteva. Predaješ se, predaješ i onda počinje, i onda kad dođeš kući ili u hram i otvoriš Šrila Prabhupada i sve ti bistro, maha mantra ti osjetiš nešto posebno. Jer jednom je Pradhananda Swami rekao, koji je najbolji pokazatelj da mi službu neku radimo pravilno, ispravno, da smo na pravom putu? A ako mi posle toga kad krenemo mahamantru ili slušamo Šrila Prabhupada, čitamo, to nam onako, wow, ukus nam se još veći pojača. Ukus, taste. To je znači da smo na pravom putu, da smo ispravno radili službu i da idemo pravim putem. Jer to uvek treba da nam bude merilo. Taj ukus za mantranje i za slušanje o Krišni, čitanje Šrila Prabhupadovih knjiga, slušanje lekcija. Ako imamo sve više ukusa za to, to znači da smo na pravom putu. Ako nam se smanjuje ukus za to, ako to otaljavamo samo, kako se kaže svojnični, otaljavamo? Da ga mehanično, Hare Krišna, Hare Krišna. Kao niyamagraha, što se kaže u Padmešamati. Rituale radimo onako mehanički. Vezani smo zapravo, to je zapravo nešto malo drugo, ali kad mehanički radimo, da, i to je jedna od prepreka na predanom služenju, ako previše smo vezani za neke rituale, mehanički, također ako zanemarujemo s druge strane, i to je isto prepreka, znači moramo neku sredinu naći, ali ono što je najvažnije, merilo, da li smo na pravom putu i to merilo će nam pokazati da ćemo doći do Krišne. To je taj ukus za Šravanam i Kirtanom. Taj ukus stalno trebamo testirati. Da li ja imam ukus, da li imam. Ako mi se smanjuje ukus, nešto nisam. Ili sam neku aparatu napravio, ili nešto. Znači, to mora da se pazi. Znači, tako da je dobro to da se podsjećamo stalno, da bi došli do ove prejođane, da bi došli do Krišne. Znači, nemojmo skakati visoko. Znači, evo recimo ovo poglavlje, ne preporučujem svima da čitaju. Iskreno vam kažem. Znači, ja sam ga pročitao jučer, rekao, šta ću da pričam danas o ovome? Krišna, gopije, to se ne Šrila Prabhupada je rekao, ne preporučuje to da svima, pogotovo početnicima, mi smo sadake. Nemojmo misliti da smo toliko napredni da možemo ući te zabave između gopija i Krišne. Ne, to je daleko, to je mnogo visoko. Tu nema požude, ni malo. To je čista duhovna vrlina, kao što smo čuli. To je unutrašnja duhovna energija koji je preobražaj čiste vrline. A mi trebamo doći do te gune vrline u ovom svetu, koja je neka guna vrline, i još uvijek smo pod uticajem gune strasti i neznanja, to trebamo znati. I Vrindavan Prabhu, što je bio Japove pričao, da nekad godinama, desetina godina da mi uopšte u gunu vrline dođemo. Istrajan rad. Nemojmo skakati visoko, ovo je postdiplomski studij. Znači prvo Bhagavad Gitu dobro da smo proučili i primenjujemo. Pa onda Šrimad Bhagavatam koji je također još dublji od Bhagavad Gite. A Čaitanja Čaritamrita, to je najvisoko, najdublje. Pogotovo ova poglavlja gde Krišna Čaitanja uđe u to raspoloženje Šrimati Radharani i onda ono iznosi najintimnije te zabave. To
Trebamo da se divimo samo tome i poštujemo i da znamo da je to mnogo visoko. A da učimo ono što je Šrila Prabhupada naglasio, prvo da shvatimo da smo večni, da smo duša, da nismo ovo telo. Hare Krišna. Ja bi stao ovde, ima neko prašanje, neko komentar, šta god. Sve jasno. Mahaprabhu, evo. Ponekad u svjesnosti Krišne imamo različite vizije, pošto su naše prirode različite. Na primjer, imamo intelektualce, onda vojnike i trgovce i umjetnike i svi ti na istu stvar gledaju na malo različite načine. Pa me zanima kakav je tu prioritet. Jer izgleda sve te vizije Bhakta su legitimne, ali ipak treba da bude neka hijerarhija tih ideja, ne? Kako stvari gledati, da li da imamo trgovačku viziju, umjetničku, vojničku ili intelektualnu, ne? Kako to sklopiti te različite poglede? Pa treba da imamo viziju svesno Krišne na prvom mjestu. Svesno Krišne, znači. To je najvažnije. A kako će ko sebi naći varnu s vremenom, to je manje važno. Mislim, jeste važno, ali nije sve važno. Najvažnije je svesnost Krišne. Suštinu. Postoji, znači, kad mi sada proučavamo uputstva i tako dalje, postoji ona suština, esencija i postoji neki detalji. Znači, mi se posebno trebamo za tu suštinu uhvatiti. Ne? Suština je Šravanam Kirtanam. Da li neko ima šudra mentalitet, da li neko ima bramanski, svako treba Šravanam i Kirtanam da radi. Znači, suštinu. To je suština. Šinvata sakata Krišna punja Šravana Kirtana, kao što znamo. Znači, jednostavno, ne možemo se pročistiti dovoljno ako, recimo, samo radimo za Krišnu. Znači, marljivi smo, pridni, vredni. Međutim, i karmi su dosta vredne. Evo je Sankirtanu, ja srećem puno ljudi koji su jako vredni, koji rade puno i tako dalje, ali nisu pročišćeni. Zagađeni su jako. Znači, zato se kaže, pored rada u svesnosti Krišne, Šravanam i Kirtana mora stalno da ide. To je ono što nas pročišćava. To je proces. Hare Krišna Mahamantra i slušanje o Krišni. Šrila Prabhupada je rekao da je Kirtan isto i kad čitamo knjige njegove. To je isto Kirtan. To je Šravanam i Kirtanam. Ne, kad slušamo lekcije, to je Šravanam i Kirtanam. Kad pričamo o Krišni, Krišna Kata, kad se okupimo, znači, da se družimo na svestan Krišne način, muško, žensko, da pazimo jako. To su uputstva Šrila Prabhupada, Čarija. Ne možemo se tako neograničeno, slobodno ponašati. Mora je neki red da postoji. Zato je Šrila Prabhupada rekao, Bhakta je terao da se žene, znači brak. Ima jednu ženu i sa tom jednom ženom danonoćno pričaj. Druži se danonoćno s njom. A nemoj da ideš levo, desno. To je onda pada energija. Pada energija. To nije pravilan put. Znači, jako pažljivo treba, znači, suštinu trebamo slediti. Da li će biti neko šudra, vajšija, kšatrija, to je lepo, međutim svit i taj brahmana i taj kšatrija koji ima brahmanske sklonosti, kšatrijske, svesnost Krišne treba da radi. Kao što sam ovdje jednom pričao, menadžer, neko je menadžer u hramu, znači menadžera ima koliko hoćete imati na svetu i još mnogo boljih. Međutim, nije glavna stvar biti menadžer, glavna stvar je postati Bhakta, svestan Krišne biti. Svako radi nešto, nije glavna stvar biti delilac knjiga, nego da kroz to što radiš budeš svestan Krišne. Da li ćeš podeliti 2 knjige, 10, 20, 50, 5, nijednu nekad. Ja imam iskustvo nekad nijednu knjigu ne podelim, ali osjećam se svesno Krišne. Više nego nekad možda kad podelim 15 knjiga, 20. 15, 20, nekad bilo sad. 10.
Nijednu nekad. Kad te ljudi malo išamaraju i tako dalje, ti se osjećaš tak fino, jer Krišna je zadovoljan onda s tobom. Ti nastavljaš dalje. Kao u boksu, ono kad te vas knockdown, pa ti padneš, ali ustaneš opet. Pa opet knockdown, ti ustaneš. Gledao nekad onaj film Rocky, onaj Rocky Balboa, taj stari film. Sylvester Stallone nekad bilo popularno, ne? I on je tako zmagao. Prvi njegov ring meč koji je bio je nepoznat neki bokser, totalno nepoznati bokser. Ono sa ulice, propalica, skitnica. I onda nekako uspeo je nekom karmom da dođe, da se bori za svetskog prvaka sa najboljim nekim bokserom tada, neki crnac. I on pojma nije ništa imao, ali imao je taj istrajeni mentalitet. Onaj ga je šamarao, on je padao i ustao je stalno, padao i ustao. I ovaj nikako nije mogao da ga nokautira, ne? I na kraju je on faktički, iako je bilo kao nerešeno na kraju, niko nije pobedio, ali on je izašao kao pobednik. Tako i mi isto. Krišna kad vidi, kad nas neko u Sankirtanu, kako se kaže, izudara, onako ono da nas, kako ja to kažem, rešeta, jedan, pa nas drugi rešeta, pa treća. Mi dalje nastavljamo, nismo ono kao bezhrabrili se, idem nazad kući, ne, idemo dalje, i osetimo onda nešto, to blaženstvo, to zadovoljstvo Krišne Šila Prabhupada. Ne? Tako da jako je važno istrajan biti, istrajan, uporan, istrpljiv u isto vreme. I trudi se da idemo ka nektaru, to je svesnost Krišne. Šta god da radimo, šudra, vajšja, kšatrijski posao, bramanski posao, svesno Krišne da budemo, svesni Krišne. To će doći kroz Šravana Kirtanam na prvom mestu, kroz sleđenje vajšnavske etikecije, jako važno. Ne? Vidimo Maharadž Judištir kako je poštovao Dhritaraštru, recimo. Dhritaraštra nije bio mnogo svesno Krišne, međutim to je vedska kultura. Koliko se Maharadž Judištir brinuo o Dhritaraštri, kralju Dhritaraštri, Maharadž Judištir. Stalno ga je obilazio svaki dan, Maharadž, ili imaš dovoljno da jedeš, ili imaš, bio jako pažljiv, taj stav služenja imao Maharadž Judištir. To je primer, on nam je isto primer. To su nam primjeri. Bhishma Deva, znači šta je podučavao isto, znači to. Da sledimo religijski put, put dharme. Put dharme koji će preći onda u bhakti. Bhagavad dharma, bhakti. Znači ono, dharma, ne misli se samo na neke dužnosti koje imamo u svetu. Dharma se misli na taj naš položaj da služimo Krišnu, da idemo tim putem da služimo Krišnu. Znači, postanemo svesni Krišne. Bhagavad dharma. I onda bhakti će doći. Bhakti nije tako jeftina, bhakti je jako skupa. Nije tako jeftina. Moramo pravilno ići da bi došla da bi uopšte došla ta prema nekada. Da bi uopšte došli, mi smo na nivou anarta nivriti sada. Moramo pažljivo to proći da bi došli u to ništa. To nije ništa, to je veliki nivo, ništa. Nešto, jako nešto. Pa ruči, pa dalje posle. Proces, to je jedna znanost, nauka. Tako da odgovor je svesnost Krišne na prvom mestu, a ono je sve sekundarno. Si zadovoljan, Prabhu? Imaš ti nešto da polemišeš? Pa da, to je odgovor je tako, pitanje je bilo malo drugačije. Mikrofon uzmi. Kažem, pa da, slažem se, to je generalni odgovor. Pitanje je bilo više specifično, ali kao generalni odgovor je dobar. Basis, to je osnova. Prvo tu osnovu, taj temelj moramo imati jak. Temelj. Isto bakte nekad pitaju da li da se ženim, da li da se ne ženim. To je isto, pustimo to. Temelj uhvatimo, napravimo temelj prvo, svesnost Krišne. Krišna će nas onda oženiti. Ne mi sami svojim naporom da idemo. Krišna će nas, kad se najmanje nadamo, Krišna će nas spojiti tačno sa osobom s kojom ćemo duboko onda ući u odnos. Svestan Krišne. Raditi na tome. Znači, skoncentrišimo se na tu osnovu, na basic, na temelj. To je svesnost Krišne. Marljivo radimo svaki dan svesnost Krišne. I sve će doći onda, i varna, i ašrama, sve će doći. Kako treba.
i sledimo vajšnavsku etikeciju. Ne? Stariji bakte isto trebaju prijatelji da budu sa mladim baktama, sa ljubavlju. Znači, mi jedni druge inspirišemo. Znači, na kraju nije, to je isto neka imenovanje starih mladih bakta. Međutim, taj sistem mora da postoji, još tako je Šrila Prabhupada to napravio, još Krišna je napravio tako. Sam Krišna je to sledio. Šrila Prabhupada je to sledio. Njegovi učenici su to sledili i mi to treba sledimo. Inače će biti raspad sistema. Anarhija, onda je jednostavno gotovo. Gune strasti, neznanja će zavladati i nećemo moći u gunu vrline doći. To nam sve pomaže da dođemo u gunu vrline, pa kasnije u gunu čiste vrline, što se kaže. Hare Krišna. Evo za kraj bi pročitao još jedan stih o Krišni, da imamo meditaciju za Prajođanu, kako smo rekli. Ali imamo meditaciju i za ovaj put svesnosti Krišne na prvom mestu. Evo još jedan stih. Malo kasnije. Krišni se manifestuju lepota, poniznost, milostivost, vrlina, strpljivost i istančana inteligencija. Pored njih Krišna posjeduje druge odlike kao što su dobro ponašanje, blagost i velikodušnost i svojim delatnostima pruža dobrobit čitavom svetu. Te odlike se ne mogu opaziti u ekspanzijama poput Narajane. Još jedan ćemo vers pročitati, 108. I za time ćemo završiti. Kada gospodin Krišna luta šumom Vrindavane sa svojim prijateljima koji su na istom nivou kao on, bezbroj krava pase unaokolo. To je još jedan od gospodinovih blaženih užitaka. Kada Krišna svira na svojoj flauti, sva živa bića poput drveća, biljaka, životinja i ljudskih bića drhte prožeta radošću, a suze neprestano teku iz njihovih očiju. Eto, kako je lepo da jako želimo, lauljam da dođemo tamo. I da čujemo Krišnu flautu, da vidimo Krišnu. Šrila Prabhupada je rekao, to će vam se desiti. Samo sledite ovaj put koji sam vam utabao. Kako se kaže slanični tabao? Još jednom? Utrdio. Šrila Prabhupada ki džaj, Šri Krišna Bhagavan ki džaj, Gor Premanande.